ružo ni come slovo, Filipe, tako. Štako, e, si paco. Slušaj, ovo si ljiga. Ti si kurac. Ti si ljiga. Jesi otišao nakon petice, umio si zarad naroda, ograđivo se od Mine Vrbaški, jesi odveo sa žurke za ruku odmah. Onu koju si ti najviše... A zašto ste, se, zašto ste se sad ufatili, Filipe Mensure? Ne bih volio nikad u životu. Zapratio me. Samo da vam kažem. Ajde, Ljubo Enko. Stani da kajem nešto normalno. Ajde, Nemoj ti normalno, molim. Napisao mi komentar, zapratio me, uzvratio sam plave praćenje, rekao sam mu, odigraću, pobjedit ćete, tražio je da igramo, tražio u svom lajvu, zvao me da igramo, sve sam prihvatio, i sprdnju, i zajbancu, i sve. Danas sam vidio jako ružno da priča o mene u intervju i onda sam rekao svoje mišljenje. I dao me čovjek i rekao svoje mišljenje o tebi, što je problem? Ali zašto smeće zapraćuješ? Jesam smeće, zašto me tražiš da igraš? Kad te veze ja razno razna smeće, ja imam ođe, što? Ali zašto hoćeš da igraš nekim u koje loš? Hoćeš pare preko mene? Da te jo, ja pare preko tebe, ja pa sine, nemoj, moraš da znaš jednu stvar. Pa nemoj, zašto si me zapratio? Prvo, sine, moraš ja da znaš jednu stvar. Ja nisam htio igrat s tobom. Vidi ovo, sine. Ti si imao priliku u kelu da se natječeš, nećeš, bojiš se. Čekaj. Bojiš se stati, došliš tamo. Budalo. Al koga si udari u realiti u Baneta Čolaca? Slušaj, Indijanac, pa tebe, ti znaš da bi ja tebe prebio kapičku. Ajde, daj kap, di, ti jedno si balvan, budem ti se, slušaj, stani, evo, ti si budala. Evo, punem ti se svime, reci javno, di, kada. Evo, groba mi tatinoga, Ardijana mi, umro, ne došla mi živ dobija. Dođi u Beograd, izaberi lokaciju gdje ćeš da te bijem. Evo, možda, ajde, pošalji mi broj telefona sad odmah, ajde. Ne mogu sad da ti kucam javno broj telefona, napisat ću ti ga. Evo, napisat ću ti Guardiana mi. Evo. Napisat ću ti ga. Imi, napiši mi broj, ja ću te nam. Ljudi, morate da shvatite. To je pičketina neviđena. On samo laje, priča, muha, džabu. Slušaj me. Taj nema srca pravi. Evo, upalit ćemo, ja vam se kunem live, taj nema. Taj kome nema. Kome ćeš ti da pališ live? Pa ja ti ne možeš van zadruge. Može li ovako? Ništa. Stani, pa čekaj, može li ovako? Evo, može li ovako? Na moje oči šaralo i vrtnjakalo. Slušaj me, može li ovako? Nemoj me jebat, nemoj me... A čekaj, Indijanac! Čekaj, Indijanac! Nije pobjegao si mi na kažem. Rampu, druže! Evo, slušajte me, obojica, evo, vidite tu... Jer se vozio sa mnom u kombiju, slušaj, bila pa stani, kurde, pobjegao si mi na rampu, nemoj me... Čekaj, slušaj! Vidi ga, alo, balvane! Alo, stani, balvane! Samo da te pitam, jesi ponosan život u Saputici? Koju? Pa ne znam koju. Ja nemam trenutno ni jednu životu. A nemaš, aha. A reci mi ovo, vidite ovo, da vam kažem sad koliko ljudi ne zna ni koliko... Ti aludiraš na Aleksandru, ja sam imam djete, ja sam bio. On nikad u životu nju. Slušaj, samo da vam kažem jednu stvar. Protiv nje si isto vidi nema što ja nisi govorio. Ja ću da ti potpišem moju kuću, ja ću da ti potpišem dobro. Sve što mi imamo. Dobro. Ja šta stavljam na papir, a ti pa nemaš pa sa što da te... Mensur koji viče da nema ništa, ili si ti Rolex i Vile. Stani, Indijanac. Pa znaš ti koliko toga, znaš kad ja to, mi to imamo. Stani, Indijanac, ja ću da potpišem sve što mi imamo. Ja vam se kunem, evo, Allaha mi. Slušajte, stanite, pošto ovaj šovinista, ovaj što mrzi dolje, ovaj vas mrzi ovujcu, da vam kažem odmah, to što vam folira ođe, to je posebna priča. To što su meni htjeli da napakuju da ja nekog mrzim tamo još dok sam bio, to su ti isti oni. Vidi ga, ja Pablo Escobar vas s naočarima u jedan sat ujutru. Ja tebi. O to može samo Pablo Escobar i ovaj. Jesi Enka Opsovo? Čekaj, samo da ti kažem. Jesi rekao Albanos? Šta ti je rekao Enka? Stani, samo da završim. Pustit ćemo za Enka, lako ćemo. Nego slušaj ti ovo. Ja pišem sve buraz. Da sve stavim što imam. A ti nemaš ništa. Ali meni ne treba ništa tvoje. Ja ću sve da potpišem. Evo, ja nemam ništa ti imaš. Slušaj, stani. Ja ću da potpišem sve da stavim. Ja ću da te ugazim komačku. Vjeruj mi, ja evo ugazim na nulu. A kad doćeš, još sad da krenem? Možeš sad, evo što se mene... Sad da krenem, evo možeš bez Ardjena. Pa evo daj, pošalji ti oču. Imaš li tip kakav bicikl? Nećeš ti, boj, nećeš ti, ne smiješ ti da si smio u Beograd. Imaš li skuter bar kakav? Imaš li bicikl kakav? Došao bi ti odavno u Beograd da si smio, prika. Ne smiješ da kročiš ovam u usta. Najjači sam ovdje, najjači sam ovdje. Ne smiješ. A sad ti je gotovo. Ajde, pusti me.
Ej, u ponedeljak je to gotovo sjene. Molim, i u ponedeljak je zadnji sud gotov, ja, no, to što imam uvjet je nešto drugo. Nećemo mi nasred ceste ići, a normalno mogu... Kakav imaš uvjet? Pa dime je tvoj prijatelj koji ti je razrugivo prezime, dime je sreo pred mjesec dana.